Zašli smo hrabro, borili smo se. Da nije bilo Raške Tajducija, ovaj, ne bi bilo ni ovih 91. Dobro, ti si 12 dao u prvo četvrtinu. Dobro, ovaj, izašli smo svi kao tim, borili smo se zajedno. Nismo bili kompletni, imali smo te neke probleme male. Ovaj, i Panta se uhvatio za leđe, bolo ovoga. Jesmo, Panta ima neki ovaj, problem sa leđima, Furija nismo imali, tako da... Juka nervozno malo. Da se, jeste, bio je ovaj, mislim, eto, sve je to deo sporta i jedno čekamo da se oni vrate da budemo ovaj, zajedno još jače. Dobro, ovo je jako bitno bilo da konačno uzmemo, da razbijemo taj led, to sve što nas jeste, je sezono. Jako bitna utakmica, početak druge polusezone. Nadam se da će ovo biti vetar u leđa za nastavak.